Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip na mom kanalu. Ovo je po četvrti put da pokušavam snimiti ovaj klip, ali nisam uspio. Zato što mi je malo zeleno telefon. Dok smo došli u prošlom klipu, sad ja odmah nastavljam. Zato što sam iznerviran, znate li to? Da sam se ja iznervirao i nisam mogu naravno da pričam. Ali u ovom klipu bit će brz, zato... Pa, možda i uspijem. Malo ću manji komentar. Ajmo. Kako sam ovo? Ću morat izlazit ovamo, vidite. Radam, bati. Koliko dugo pokušam. Snimite ovaj klip da se mogu tu radim. Kao što vidite. Idemo nazad. Možda uspijemo. I u sljedećim klipom isto pišite da li da mi se čuje više koliko pričam, ali ja mislim da neću se pričati. Ili da se čuje zvuk igrice više. Sad je to vas. Idemo sljedeći. Ajmo.